Mir Božji, Hristos se rodi. Srećan Božić, poštovani gledaoci. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Napolju je veoma hladno, -7 stepeni je trenutna temperatura u glavnom gradu i eto dovoljno razloga da ostanete uz nas i da prvu jutarnju kafu popijete uz nas. Pričat ćemo o hrani. Moj prvi gost, a i vaš gost, jeste Milka Rajičević, nutricionista. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi svima nama Srbima. Evo, upravo se danas navršava post i pravoslavni vernici, dakle oni koji su postili, će preći sa postne na mrsnu hranu i zaista postali smo negde možda i opterećeni hranom, više, uglavnom samo razmišljamo o tome šta ćemo pojesti, šta treba danas da se jede, šta ne treba da se jede i tako dalje. Sve ove teme će biti, da kažem, na meniju danas u ovom studiju, a ja pozivam gledaoce da se jave na naš dobro poznati broj telefona 415-9800, pozivni naravno 011. Ukoliko imate pitanja, slobodno ih postavite. Evo, hajde za početak samo da pričamo o tome, odnosno da pojednostavimo taj prelazak sa postne na mrsnu hranu. Moram priznati da 40 dana posta zaista ima veliku odgovornost. Znate, kada postite, vi treba da ste u skladu sa telom, umom i duhom. Ono što je jako bitno, bitna je saradnja sa vašim sveštenim licem, da bi jednostavno znali kako to da uskladite. Ali isto tako trebali ste da dođete kod nutricioniste ili, zahvaljujući vašim dijagnozama, da se ipak posavetujete sa lekarom. Sreda i petak treba da budu dani za detoksikaciju organizma. Znate, moramo na neki način omogućiti da nam mozak funkcioniše. Kada ste siti, onda ste zadovoljni, ali varenje ima svoje dobre i loše osobine. Bitno je šta varite, da li varite stres, da li varite hranu koja je lako varljiva, koja ima vitamine i minerale, u ovom slučaju znači sirovu hranu ili hranu koja je termički obrađena, ili jednostavno uzimate ono što mi kažemo skrivene masnoće, unosite hranu koja će vas brzo uvesti u sitost, ali isto tako će vas probuditi da ste gladni i onda ste stalno u tom začaranom krugu. Kad ja tako pričam, onda uvek mislim na ono što nam je najdostupnije, najprihvatljivije, a to su one pljeskavice, koje kakve roštilji, koje kakve pite, pogotovo te belo brašno. I ono što zaboravljamo, a što treba stalno da naglašavamo, to je da počnemo dan vodom, da nazdravimo životu, da nazdravimo jedni drugima i da budemo pozitivni kao što smo pozitivni. Onda hrana ima drugačiji efekat. Ali Milka, moramo da priznamo da je lako reći, ali danas svakako svi oni koji su postali jedva su čekali verovatno da i da naprave neke divne pite sa sirom i sigurno će se danas naći i pečenje. Ali to je danas, da vam kažem nešto. Ja uvijek kažem opustite se, pa čak i kad ste na strogoj dijetoterapiji ili kada ste na dijetoterapiji, vi morate jednostavno da ispoštujete to da glad mora da se ispoštuje. Kad si gladan, nisi sav svoj. Prema tome, ako kažeš neću, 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 to neću, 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 će biti 3-4 dana i onda ćete se zaglaviti u frižider. Ja uvijek kažem svojim pacijentima, ma časti sebe, ali budi svestan toga što si pojao, a ne da se probudiš u toku noći i otrčiš do frižidera i to pojedeš. Znači, osvestite svoj glad, dajte problemu ime, dajte potrebi ime. Znate, lepo je kada se čokolada čulno onako spušta iz naše grlo, ali isto tako da vam kažem nešto, čulno smo zatapkali nešto što ne smemo da uradimo. Ali moram da vas pitam, lako je reći, mislim, opet ja kažem lako je reći, zašto? Upravo tu treba povući kočnicu. Na Božić ćemo se častiti, ali svakako da će ostati sigurno više hrane i za sutradan, nećemo to sigurno baciti, nema ko da pojede, naravno da to moramo pojesti mi. Automatski taj prelaz sa posta na mrsnu i masniju hranu, da li nam škodi organizmu, da li usporava naš metabolizam i šta možemo da uradimo ako već tako jedemo narednih nekoliko dana dok zalihe ne nestanu, šta možemo da pomognemo, šta možemo da učinimo da pomognemo svom organizmu i telu? Znači, prvo i osnovno, zaista Božić treba da proslavimo onako po Božije. Sutradan bi već trebali ostatak hrane polako zamrzavati.
Znate, greota je bacati. Tako je. A ako imate baš višak, onda imate svratište, potesite tamo. Ali ako znate da je to dio vašeg budžeta kućnog, koje ste vi potrošili i uložili, i vaš trud i sve, onda zaista to treba ostaviti, lepo zamrznuti i koristiti sledeći mesec dana. Znate, ako vam je nešto na božićnoj trpezi 3-4 dana, ne zaboravite da takvu hranu ipak ne bi trebali zamrzavati, nego bi trebali da pregledate pre nego što mu ušte padne da na pamet da zamrznete. Znači, morate biti racionalni kako prema svom stolu, tako prema svom želucu, a isto tako i prema svom zdravlju. Da, vrlo teško je preći sa posta na mrsno. A zašto? Zato što će vas organizam odmah upozoriti. Ukoliko ste baš se omrsili, onda ćete imati naravno problema, neke bolesti će se, Boga mi, aktivirati. Bila sam za Novu godinu u kafani i iznenadila sam se da niko nije postio. Jedino sam i ja postila. I bilo je veliki problem u tako otmenom restoranu da sačekate taj meni. Prosto niko se nije, da vam kažem nešto, svi se ranije pričeste, svi ranije to odradi da bi se mogli prepustiti užicima. Nemam ništa protiv. Ali, kažem, oni koji su u skladu s telom, umom i duhom, oni će danas prvo krenuti sa nečim mlečnim ili sa kiselim kupusom i sa malim porcijama, a polako kroz 3-4 dana se vratiti načinu ishrane, s tim da ne zaborave sreda i petak za detoksikaciju. Dobro ste pomenuli kiseli kupus, zaista teško je zamisliti zimu bez kiselog kupusa. Da. Neki nutricionisti kažu sarma ne nikako, a... Pa ja nisam od tih. Nisam. Ja sam samo da ne bude zaprška. Znate, kada je kiseli kupus u pitanju, to vam je u stvari probiotik. Ja sam protiv toga da baš moramo se sve trčati u apoteku. Evo, iskoristimo zimnicu, iskoristimo žvakanje. Zašto? Jer kad žvaćemo, onda unosimo pljuvačku. Pljuvačka nije ništa drugo nego probiotik. Kada vi tako, da vam kažem, pripremite želucu, takvu hranu, lakše će da se svari. Milka, da li je bolje jesti svež kiseli kupus ili kupus u sarmi? Pa svež u svakom slučaju. Zato što mi niste rekli, niste mi otkrili da li ste protivnik, odnosno u smislu... Nisam protivnik, samo kažem jesam zaprške. Znate, nekada su u davnina, sve su to naši srpski recepti. Međutim, nekada su ljudi jednostavno morali da spreme da bi se to jednostavno bilo na trpezi, jer nije bilo toliko mogućnosti da se kolje i da se... Ali isto tako ne zaboravite, na primjer, da je to samo za Božić. Pa ćemo onda tek u proleće i ostalo da razmišljamo ponovo o mesu koje se osušilo i leti ćemo da koristimo pršut. I sami ste otvorili jednu narednu temu, a to je da smo navikli na neka naša stara tradicionalna jela, međutim, sada smo u jeku nekih novih namirnica. Sada je zdravo ovo ili ono što nismo čuli, što nije sa naših, za koje nismo čuli, za koje nisu sa naših podneblja. Gde smo? Da li smo u začaranom krugu? U začaranom krugu. Šta jeste zdravo? U začaranom krugu, zašto? Zato što, znate kako, ako nešto niste probali, ne znate ni kakav je ukus, ne znate šta, zašto. Ali činjenica da nauka je tu stavila pečat. Vi jednostavno imate namirnice koje su zaista vrlo zdrave, koje su kod nas sad postale podmladarstvo. Čija semenke, pa nema ko ne uzima čija semenke, pa onda ne znam nije. A evo, zamislite ovo bogatstvo ovih boja i ovih vitamina. Zamislite ovo, ali ovo je namenjeno, da vam kažem, za neku užinicu i to ne možete baš da pojedete puno. Odavde ja, za mene, za moju konstrukciju, mogu da pojedem jednu kajstiju, jednu suvu šljivu, za smokvu ću da razmislim. Zato što je, zbog čega? Zbog slatkoće, ali u svakom slučaju zbog onoga što smokva u sebi sve sadrži, vlakna i one zdrave, ajde da kažem, šećere, u svakom slučaju ću je iskoristiti da to bude dodato u neki musli, ali musli koji će biti pripremljen, ne onaj koji će biti kupljen, nego jednostavno žitarice u skladu sa voćem. I to će biti samo jedna smokva.
Milka, svi smo odrasli na kuvenoj hrani i nekada su ove naše majke kuvale i tako dalje i zaista nam ništa nije falilo. Međutim, sada, iako imamo hrane u izobilju, imamo sve više, kažem, eto, namirnica, čini se da nikada bolesniji nismo bili. Kada je hrana lek, a kada je hrana otrov? Kada je hrana lek, nikad nemojte biti gladni. Voda je lek, ali kada se priča o vodi je da vodu treba piti gutalj po gutalj. Žvakanje je lek. Ono što treba da se jede, to je hrana u celo. Znate, kada vam tako neko preporuči da dan počnete sa smutijem, pa vam kaže uzmite to, to, to i sad vi imate 6 voćki koje ste tu iscedili. Što je sa onom pulpom? Da li biste pojeli 6 tih voćki u jednom danu, u jednom obroku? Sigurno da ne bi. Ono što jeste zdravo, to je da jedemo u celo. Treba da čitamo etiketu i treba na svakoj ovoj južnom voću da stoji etiketa, da ja znam tačno šta sam kupila, da znam oznaku na banani, da jednostavno ovaj nar ne može da bude veštački. Znači, taj nar treba da koristimo sad. Ono što ja uvijek kažem, nemojte trčati put bio špajza, trčite put pijace. Sve ono što je sad na pijaci treba da se kupi. Znate, jeste zima, jeste hladno, nešto se i smrzlo, ali u svakom slučaju i tako smrznuta hrana, čak termički obrađena, je mnogo zdravija nego da vi samo uzmete, da vam kažemo, ono što jednostavno jedete, a to je meso, meso, meso. Meso je zdravo, zato što ima proteina. Ali ipak, da vam kažem, častite sebe ponekad i organskom hranom. Častite sebe balancitom, ne morate celim jajetom. Častite sebe mladim sirem, častite sebe kozijim sirem, surutkom, boza koja je tako zaboravljena, raso koja je izuzetno zdrav. Pogotovo kada dete ima temperaturu ili odrasla osoba, pa ne moramo odmah da krenemo sa tim da jednostavno sad treba da mu pripremimo nešto da jede rastol, vratit će te vitamine, minerale, vratit će i to sok koji gubimo. Ali ono što treba da znamo, treba da imamo najmanje 3 obroka i treba da jedemo u određeno vreme kad treba. Treba da se posvetimo stolu kao kultu. Znate, kada smo u tradiciji, onda sve poštujemo. Tako i sto poštujemo, kao što sad poštujemo božićnu trpezu. Bez ove pšenice ne bi uopšte bila božićna, bez sveće. Ali tu, na primjer, pšenicu kada isečete, možete da pomiješate sa pire i krompirom. Imate živu krv, imate, mi to kažemo, živu krv, zelenu krv. Imate taj hlorofir, imate taj život. Imate nešto što se zove zdravlje. Znači, u svakom slučaju, samo malo nam treba. Malo nam treba da učimo od naših baka i deka, da kombinujemo ovo što sad znamo, ali da jednostavno uvijek budemo u tradiciji, jer tako ćemo jedino preživeti. Da li nas prekomerna hrana ubije? Kako da ne? Pa vidite šta je, malte ne, da vam kažem nešto. Najveći problem što vi srećete gojaznu trudnicu, pa imate gojaznu novorođenče, pa imate gojazno dete, pa onda imate mladića, devojku i na kraju imate, znači, gojaznost koja je u svakom pogledu postala rizikofaktor za sve bolesti. Mi ako preveniramo gojaznost, mi smo prevenirali mnoge bolesti. Mi smo snažili našu medicinsku kasu. Ostalo je, ostaće za konkretno. Tako da mi imamo naše udruženje Svi na vagu. Imamo i časopis Mrš i zdravo. Gde je jednostavno, da vam kažem nešto, ono što je najbitnije, to je da vi imate menjanje loših navika za dobre. Ajmo da izbacimo beli šećer. Beli šećer nema ništa. On ima samo kalorije. Nema vitamina, nema minerala. Ali zato neki drugi šećer ima. Pa ajmo da, ako ne možemo da kupimo kokosov, ne možemo da kupimo javorov sirup, ne možemo da kupimo koje kakve druga sladila, ali možemo da uzmemo naš med. Možemo naše sušeno voće. Moram da vas pitam sada nešto. Evo, upravo ste pomenuli kokosov šećer, recimo i smeđi šećer. Kokosov šećer i smeđi šećer kao javorov sirup imaju više kalorija nego beli šećer. Da vam kažem nešto. Šećer je merilo 100% za slatkoću. Znači 100%.
Ali, kada vi imate šećer, nemate ništa. 100% jurma slatka. Ali, ako vi kao dijabetičar treba da podignete šećer, ja nisam zato da vam kažem nešto, u takvoj hitnoj situaciji morate dati šećer, jer nemate ništa drugo. Ali ako ste vi svestan dijabetičar, vi ćete imati nešto konkretno kao što je jurma. Imaćete vlakna koje će držati šećer u nivou da možete da stignete do neke institucije da vam pomognu. Smrši zdravo, da, časopis. Evo, ja sad pokušavam da prikažem gledalcima da listamo. To je da vam kažem nešto. Zaista menjanje u svakom slučaju loših navika za dobro. Znate, mi možemo pričati o hedonističkoj gladi. Možemo da pričamo o, ajde da kažem, gladi koje jednostavno smo gladni, ne znajući zašto smo gladni, sad smo jeli, ali smo prošli pored stola, imamo ovako šareno i onda smo stavili. Svako ovaj dio koji unesete, svaki plod, svaka namirnica, iziskuje varenje od 3 do 4 sata. I sad zamislite vi ste doručkovali, pa ste onda posle 10 minuta uzeli bademe, orahe, lešnike, pa ste se vraćajući videli ove suve smokve, šljive, pa ste opet. Znači, vi morate sačekati ono što ste doručkovali da se vari, pa onda morate bademe, lešnike, pa onda morate suve, šljive i onda ste zaista u problemu. Dobro, u svakom slučaju to sam ja, recimo, i to je moj konkretno problem. Moram da vas pitam, da li su izgovori to što imamo višak kilograma, što ne možemo da smršamo, da li postoje izgovori, recimo konkretno, u mom slučaju ostavila sam nikotin, cigarete, pre 3 godine i od tada sam se ugojila, ne mogu nikako smršati koliko god da treniram i koliko god da ja mislim da se hranim zdravo. U čemu je problem? Da li je to moj izgovor ili se zaista nešto nama dogodi u organizmu? Prvo da vam kažem nešto. Ono što bi trebalo, svi koji krenu da ostavljaju pušenje, prvo bi trebali da savjetuju se sa svojim lekarom. Imate vi fantastične centre za odvikavanje od pušenja. Ja uvijek pitam pacijente kad ste zadnji put popili vodu i pitam pacijente kad ste pojeli šargarepu. Znači cveklu, živu. Znači sve su to namirnice koje jednostavno troše te toksine, odnosno omogućavaju da vi, da vam kažem nešto, tu potrebu za cigaretama. Znate, jedno je kada vi ste navikli da tapacirate svoju potrebu za hranom, odgađanjem unosa hrane i onda su to cigare. I onda uvijek tako kaže, ja, znate, imam fantastično regulisan metabolizam, ujutro idem pravo, posle kafe i cigara u toalet, pa onda održavam tako telesnu težinu. Da, s jedne strane da. S druge strane, i trujete svoj organizam. Znači, morate ga prvo detoksicirati, koliko god neko priznaje detoksikaciju, neko ne. Ja uvijek kažem, detoksikacija počinje tako što vi čistite prvo jezik. Sva vaša, znači, osjećanja, čula su na vrhu jezike. To je ono što je jezik naučio da ima tu količinu svega štetnoga što taj duvan ima. Drugo, sama ritual palite, pa onda držanje cigarete, pa uz to ide kafa, pa uz to ide priča, pa uz to ide sve. Znači, odjednom sad treba sebe kazniti i odjednom. I šta ćete onda? Većina se okrene, znači, hrani. To je sad drugo zadovoljstvo. Ali kada bi vi, na primjer, svaku vašu cigaru prvo počastili sebe sa nekom lakom vodom, pa sigurno vam ne bi trebala cigara. Ali, zašto ne gubite kilograme? Znate, dijetoterapija jeste vrlo bitna stvar, ali nije jedina. Postoje 3 stvari koje morate da ispoštujete kada ste na dijeti. To je unos hrane, strogo izbalansiran, da ne budete gladni. Znači, dijeta nije gladovanje. To odmah, znači, moramo da, znači, dijeta mora da bude usklađena tako da budete siti. Morate da unosite 8 do 10 čaša vode.
morate da budete fizički aktivni. Znate, teretana jeste postala sad svakodnevnica, ali ukoliko ne iziđete vani, ukoliko niste na polju, ukoliko se ne družite sa prirodom, ukoliko ne šetate, sat vremena, znate, sve manje ste ljudsko biće, sve više ste izloženi, znači, ne samo tim negativnim ionima, nego jednostavno potrebi da sedite, a nikome sedenje nije dobro došlo. Moram da vas pitam, da li ono što pojedemo uveče, ukoliko sada kažete, ne treba da budete gladni, ali ako ja jedem nešto uveče, a uveče se recimo primirimo i želimo da se opustimo uz možda neki film i tako dalje, ili prosto ranije legnemo, odemo na spavanje, šta ćemo onda sa tim kalorijama? Koliko god da pojedemo, da li se to nama ipak lepi ili ne? Sada sam, evo ja konkretno ne znam, sada sam zbunjena, da li treba jesti ili ne treba jesti? Treba da imate tri obroka. Treba da se uobročite, to bez daljnjega. Varenje prestaje posle 22 časa. Naš život počinje posle 22 časa. Ja sebe teram u krevet tek negde posle 12:01. A sad problem je što ujutro se morate dignuti u 6 sati da biste stigli od 7 na posao. Tako da ste već u stresu. Organizam je u stresu. Radite kad ne treba da radite, kad treba da spavate. I to je ono što je jako bitno da biste vi bili vitki. Vi morate ispoštovati glad. Ja kažem, ajde slikajte ono što pojedete, pa podelite u te obroke. Ajde, kako se zove, da uzmete da spavate 8 do 10 sati. Ajmo da stavimo osmeh kao što smo danas na lice. Ajmo da se čak ponekad zagrlimo, ne ponekad, nego kad god možete vi družite se sa decom, ona su najpozitivnija. Ako ništa drugo, uzmete, pročitajte nešto što je radosno, što je smešno, na kraju krajeva neki vic. Sirova hrana, da, ona je ta koja vas može spasiti tih vaših noćnih navika da jedete. Znate, ono što morate da uradite, to je da sve ono što je kobno po vaš organizam, da to ne bude navečer servirano, nego da to bude salatica, i to neka bude, na primjer, zelena salata, zato što ona daje dosta sitosti, neka to bude maslinovo ulje i limun. Imam pitanje. Zelena salata, po prirodi joj nije sada vreme. Da li činimo sebi više štete ili koristi ukoliko kupimo sada zelenu salatu, a svi nešto sumnjamo da li je to i kako je gajeno i da li ima pesticide i tako dalje. Sve ima pesticide. Dobro. Ako nešto sumnjate, znate, ono kažu vuk, vuk, vuk i Bog dođe. Moramo da verujemo prehrambenoj industriji. Moramo, zato se mi i nutricionisti borimo da jednostavno sve ima crno na belo, da ja znam ako je neko pogrešio, znate, mi u zdravstvu imamo taksativno kako moramo da lečimo pacijenta. I ako nešto nije kako treba, vi za to odgovarate. Tako treba i svi. Vaš rad se vidi. Svi ga vide, svi ga ocenjuju. Tako da vi imate samo fazu napredovanja. Znate. Ali, kažem, taksativno, vi ste uvek izloženi javnosti. Tako i svi mi. Tako treba i prehrambena industrija. Ali ono što treba zaista da se bojimo, to je onih skrivenih masnoća, onoga što je light, da jednostavno, ono što jednostavno je mnogo ukusno. Jednostavno, znate kako, prehrambena industrija nije napravila ništa da vas ubije. Ali vi ubijate sebe ukoliko to stalno koristite. Mene često puta pitaju roditelji, šta ću kad ode na žurku, pa tamo pije Coca-Cola, ne znam, sve ovo gazirano i šta je znam. Ja kažem, da, ali budi umeren, neće svaki dan ići na žurku. Ali je problem ako ide na žurku i to radi, ako ga kući to isto čeka. Pomenuli ste malo pre so, moram da vas pitam, da li smo izbacivanjem soli više pomogli sebi ili naneli možda neku štetu? So jeste zdrava, ali kada je u pitanju so, to je ono kada vi dodate morsku so, celerovu,
kalijumovu, čak imate razne vrste veganski soli koji su sve prisutnije. Ali kada vi nešto kupite, kad već je sušeno, kad je već konzervisano, kad ima tu so, e to je problem. Niko od nas nije protiv soli, ali protiv soli 2 do 3 grama. Ali sad pogledajte, na primjer, dete koje ujutru, slatko mleko ima mnogo više soli nego što mi to uopšte možemo da pretpostavimo. Zbog toga, da vam kažem nešto, ne bi trebalo da bude slatko mleko, odnosno kravlje mleko, prisutno u ishrani dece, zato što je slano. Opterećuje rad bubrega. Ne rad bubrega, nego, na primjer, znate, kad pacijent meni kaže, znate, ja popijem, kaže, pola litra naveče mleka i ja tako. Da, ali on, mleko jeste zdravo, ali mora da zna da ne sme da ga pije naveče zato što jednostavno ono je slano i zato što jednostavno će podignuti svoju sol. Ali kiseli kupus je također veoma slan. Da, ali vi, da vam kažem, mi stalno brkamo nešto, a to su vlakna. Znači, ako mi imamo vlakna, nama organizam omogućuje da mi varimo. Ako mi imamo nešto što će samo protrčati i to se raščlaniti na ono što je štetno, onda u svakom slučaju to može da bude pogubno. Imate vi jako puno onih koji ne mogu da svare kupus. Zašto? Zato što je termička priprema kupusa, da vi morate da ga pripremate u otvorenoj posudi, a ne jednostavno da uzmete kupus i sad zatvorite ga i onaj sumpor jednostavno pređe u onu vodu i vi sad smatrate da je to zdravo. Ali imate zato i osoba koje su isto tako alergične na mleko. Tako da treba dati prednost i biljnim mlekom i svim drugim vrstama, ali ono što ja uvijek forsiram, to je kiselo mleko i to je naravno kefir ukoliko ste odrasla osoba. Milka, malo pre ste rekli da dan treba započeti vodom i da bi pravilno bilo da uzimamo gutlje po gutlje. Međutim, šta je sa nama koji možda i ne stignemo baš tako da pijemo vodu ili da se hidriramo, to je moderan izraz. Ali hajde recite mi, ako ja popijem recimo posle treninga u cugu liter vode, šta sam ja uradila sebi? Da li ste šokirali sami sebe? Znači, ono što stalno gledate na tako svim mečevima i sportiste vrhunske, oni stalno uzimaju gutelj po gutelj, pa pljunu. Znate, što je tu bitno? Bitno je da vi osvežite svoj organizam, odnosno vi ćete unijeti malo vode, ali nećete ga šokirati. Najteže su trovanje vodom. Tako da ukoliko popijete toliko vode u cugu, pogotovo koji to nije voda koja je na sobnoj temperaturi, onda može doći do grčenja muskulature i to može biti jako bolno. Tako da morate naučiti da pijete vodu. Da biste naučili da pijete vodu, ona mora biti ovako izložena, mora uvek biti prisutna, tu bokal mora da bude prisutna. Znači, da jednostavno, kad učite pacijenta da mora da pije vodu, vi mu kažete stavite čašu u dnevni boravak, u, ne znam, tamo u kuhinju, u trpezariju, pa nekad je potrebno, Boga mi, i u hodnik staviti, pa nekad i u kupatilo. Zašto je bitno da vodu popijete kad odete da se tuširate? Pa znate, većina nesreća se dešava u kadi. Kaže, kupao se i srčani udar, moždani udar. Zašto? Zato što jednostavno morate razvlažiti krv. Da morate završiti sa vodom. Jer ukoliko imate bilo kakve genetike za srčane, moždane udare, stiće nada Macura i hitna pomoć. Nećete zgrušati krv, ali ako popijete vodu. Ali ako ne popijete vodu, ništa drugo vas ne sleduje nego baš onaj klasični moždani srčani udar koji može da vas košta života. Opet sam zbunjena, da li treba piti vodu kada smo žedni ili treba konstantno piti vodu? Vodu pijete kad god trebate, ali ne treba da je pijete samo kad jedete. Ali ono što je najbitnije, to je pola sata pre jela, pogotovo kod osoba koje
jednostavno imaju višak telesne težine. Zašto? Zato što ćete tako pripremiti hormone za varenje. Drugo, sat vremena posle obroka, zatim vodu, znači treba piti gutalj po gutalj. Jako bitna je ta pljuvačka. Jako bitno je to da vodu treba žvakati, a hranu treba piti. To znači, hranu treba žvakati da bude tečna, da bi vaš organizam mogao da iskoristi sve. Milka, pokrenuli ste, u stvari, samo moment, vratit ćemo se na vaš projekat. Htjela sam još nešto da vas pitam, a to je da li je voćka, banana ili bilo koja druga, doručak? Ne, to je najveća glupost. Pa šta je to? Da vam kažu našto. Ne stignemo ništa da pojedemo. Koliko puta na ulici možemo vidjeti uglavnom pripadnice lepšeg pola da ođu ste banane da pojedemo? Nije istina da ne može da se jede. To izvinite. Ali šta je bolje? Da li je bolje otići u pekaru i kupiti doručak? Ne, pekaru uopšte neću da spominjem. Ili uzeti voćku i pojesti voćku. Da vam kažem našto. Voćka je dobar vitaminsko-mineralni unos. Međutim, iza voće treba da se zna kad se unosi. Voće treba da se jede samostalno i ono ne može da bude obrok, ono može da bude užina. Znate, kada vi naveče pripremite, treba biti organizovan. Kao što imate košuljicu za emisiju, tako isto treba košuljicu za organizam. Naveče pripremite ono što ćete ponijeti ujutru, ne da idete u pekaru, ako idete u pekaru, onda tamo treba da znate što treba da kupite, to je ono integralno. Pa čak i ako kupite tu belu kiflu, ali uzmite jednu stanicu, preiziđite, pa prošetajte, pa neće biti tolike štete za organizam. Jer, znate šta, najveći problem su šećeri. Vi u toj kifli i u toj čaši jogurta, pogotovo ako nije to voćni jogurt, znači već ste unijeli onu količinu, polovinu, ajde za ceo dan. A još je ostalo toliko i toliko obroka. Tako da zbog toga je to veliki problem. Znate, to je ona priča o šećerima koje mi uopšte ne vidimo, a oni su jako prisutni. Zašto? Jer se, znate, kada nečemu nešto oduzmete, na primjer oduzmete masnoće, pa da bi to vi pojeli, znači morate nešto da mu dodajete, morate da dodate neku hemiju, morate da dodate neku aromu, a morate da dodate i neki šećer. Zato opet čitajte etikete. I onda se desi čudo. Kaže, ali ja jedem zdravo, pa i u suhomesnatom imate isto dodatke određene koje jednostavno opet dovode do toga da ćete imati višak telesne težine. Znači, morate da budete umereni. Znači, opet moram da se vratim na to. Častite vi svoj organizam. Ali, ako vi sada sebe častite sa nekom, ajde da kažem, ruskom salatom koju ćete jesti dva dana, jer ne možete je zamrznuti, nadam se da ste pripremili onoliko koliko može da pojede porodica ili da podelite sa nekim. U svakom slučaju to je dva dana. Ali ako vi uzmete limonadu, vi ste na neki način uspeli da istopite te kalorije. Odnosno, uneli ste C vitamin, niste trošili kalorije jer morate da šetate ili morate u svakom slučaju nešto da preduzmete da bi bili fizički aktivni. Ali u ovakvom slučaju da. Znači, morate voditi računa o umerenosti, zato smo mi tu u udruženju Svi na vagu. Jednostavno, naše manifestacije, gledajte nas na Facebook stranici Svi na vagu i kad vidite da mi imamo negde manifestacije, da li je to u hipermarketima, da li u mesnim zajednicama ili tako, bilo gde, onda dođite, stanite na vagu, porazgovarat ćete sa nutricionistima, pa onda ćete izmeriti vitaminsko-mineralni status, pa onda ćete dobiti uputstvo kolika vam je glikemija, pa ćete onda šta kako ćete nešto pripremiti, dobit ćete koliko treba da unosite kalorije. Jer kad mi kažemo, kad vi stanete na vagu, vi znate, dobijete tačne podatke. Zašto? Zato što vi ne vidite, ne vadite laboratoriju svakih mjesec dana pa da znate da li imate masnoće ili nemate. Ali ono što je najpogubnije, to je ta viscelarna mast. To je ta mast koja jednostavno vi ne vidite, koja je oko organa, oko mišića, ali vi ovako na tim specijalnim vagama
dobijete tačan uvid koliko imate masti, koliko treba da potrošite kalorije, koliko treba da budete fizički aktivni. I onda kada, znate, vi dobijete da trebate da 1300 kalorije, kada vi dobijete taj jelovnik koji opet je besplatan, zašto je besplatan? Zato što jednostavno u časopisu Smršaj zdravo imate recepte koji imaju 1500 kalorija, a koje jednostavno vam omogućuje da vi budete siti. Ali vas zato učimo koja je to vaša mera i kako da tu svoju glad tapacirate, tako što ćete jednostavno unositi ono što zaboravljamo, a to je salate. Znači, mora da se unosi salata, da li je to sirov kupus, da li je to, da vam kažem nešto, salata kao salata, da li je to kiseo kupus, da li je to krastavac, da li je paradajz, da li je to čaša, samo paradajz soko da bismo prevenirali srčana oboljenja. Znači, u svakom slučaju, ali ta čaša paradajz soka može da bude i obrok. Mm-hmm. Znate, mi stalno pričamo koliko je nešto zdravo, ali postoji nešto zdravije. Znači, paradajz sok je mnogo zdraviji nego paradajz. A to naši ljudi upropaste. Zašto? Jer dodaju soli. Jest. Ostanite, odnosno zapamtite gde ste stali, imamo nekoga na vezi. Halo? Halo, Hristo se rodi, srećan Božić, dobar dan. Hvala, dobar dan. Izvolite, Novi Sad. Izvolite, postavite pitanje. Ušao sam od 9. deceniju života. Svaka čast. Bravo. Armiju sam odslužio bez dana bolovanja. Svaka čast. Radni staž sam odradio bez dana bolovanja. Teran 24. godinu penzijskog staža još nisam bio kod doktora. Neko kaže kako se hraniš, ja kažem loše se hranim, nisam gladan, ali sam zdrav. Bravo. Imam šansu da živim i na selu i u gradu. Kad sam na selu, imam baštu, imam voćnjak, ceo dan sam fizički aktivan. Bravo. Kad završim te poslove, kad dođe jesen i zima, onda sam u Novom Sadu u gradu. Svaki dan pored Dunava prođem od 5 do 10 km. Glavni sastoje da zbog život je beli luk i ljuta paprika. Naravno. U svako jelo treba baziti. No, ne treba ni o čemu preterivati. Hvala vam, hvala vam. Prijatno doviđenja, nek mi doktorica govori na ova moja pitanja. Hvala vam na savjetima za zdrav i dugovečan život. Čuli smo gledalaca. Da. Beli luk i papričica. Svi mi znamo da je ljuto zdravo zbog niza efekata i između ostalog i zbog bakterija i tako dalje. Beli luk zaista isuviše, mnoge su blagodeti koje nam pruža. Međutim, šta ćemo sa mirisom? Miris? Pa znate kako, nemoguće je pojesti ribu ukoliko ne dodate belog luka, peršuna i limuna. Znate, ali postoji nešto što morate da znate. Ukoliko ga pijete terapijski, onda bi bilo dobro da ga podelite na tri dela, zamotate u hleb, lepo ga progutate sa kiselim mlekom, posle toga sažvaćete peršun. Međutim, ima i druga priča. Peršun jeste zdrav. Ali nije onaj koji kupite na pijaci bez svog ostatka, znači bez korena. Zašto li on mrtav? Znači on je samo zelen, ima miris, ima boju i da vam kažem nešto, ulepšat će trpezu. Ali ukoliko vi uzmete, odsećite glavicu toga peršuna, celera, šargarepe, jer to ništa ne treba da se baca, nego jednostavno treba biti dodatak u salatama, ili lepa trpeza bogata bojama, vi kada skinete i stavite u tanjir vodu i stavite jednostavno tako pešun, celer, paškanat i ostalo sve što ima ono gore zeleno, vi u svakom slučaju imate živu namirnicu. Zašto? Jer ona crpi vodu i ona živi od sunca. I takvu namirnicu kada stavite, to je isto kao priča o ovoj pšenici koja je tu. Sve se slažem sa vama, ali svakako da nas te presne, odnosno žive namirnice, ne mogu zasititi. Ne. Ali te žive namirnice mogu i tekako učiniti dobro za vaš organizam. Jer one se ne mogu jesti u velikim količinama. Znate, vi ne možete da pojedete više od 3 čena belog luka. Zašto? To je ono terapijski kad je u pitanju pritisak. Ali, na primjer, ono što je jako bitno, u posljednje vreme
Stalno se priča o antibioticima, da li treba piti ili ne treba i koliko smo sami sebe uništili za to, odnosno svoj imunitet i ostalo, zato što smo se okrenuli samo hemiji. Znači, hemija je priroda. Ako mi ispoštujemo da svaki dan unesemo crveno, žuto, zeleno i belo u našem svakodnevnoj ishrani, mi smo već uradili preventivno mnogo toga. Da, beli luk treba da bude dodatak jelu, beli luk treba da bude u terapijske svrhe i u svakom slučaju ljuta papričica, da, ali imate vi osoba koji to ne podnose. Znači, ja moram da poštujem svoj organizam. Gospodin je malo čas rekao, leti radim da bi šetao zimi i ono što je jako bitno, ja šetam pored reke. Zašto? Vi tako praznite svoju negativnu energiju. Znate, tako da vi jednostavno ste u skladu sa telom, u skladu sa umom i u skladu sa duhom. Neko od naših građana će da kaže, ja ujutru krenem dan sa ljutom rakijom. Ja volim, ispoštujem lozu, beli luk, slaninu. Sve je to vreme za ovo vreme. Zašto? Jer i slanina ima dio onoga zdravog što ima, znači i maslinovo ulje. Ali uvek je bitna količina i uvek je bitno i šetajte. Nikad nećete pogrešiti. Ali ako vaš organizam kaže da vama nešto ne prija, vi to ne treba da upotrebljavate. Znate, ja volim, na primjer, bibere. Ja volim pacijentu da kažem da jednostavno ukoliko želiš da jedeš sirovu hranu, moraš prvo da znaš svoju genetiku. Ako ti mame, bake imaju probleme sa štitnom žlezdom, onda ne smeš da uzmeš ni, kako se zove, ni kelj, ni karfiol, ni ovaj spanać, ni blitvu. Znači, sirovu da jedeš, ali možeš da obariš. Ali ako ti imaš neko oboljenje, pa koliko god da ti je španac zdrav, imaš problema, ne bi trebao da uzimaš. Znači, uvijek morate da znate, namirnica jeste zdrava, ali nije za svakog zdrava. Dva pitanja, a to je, nametnula su se opet sama iz razgovora, nedostatak zelenog sada u zimi, da li možemo rešiti turšijom? Odnosno, nismo stigli, ne pravimo svi i ne ostavljamo svi turšiju kod kuće. Naravno, otići ćemo u supermarket i kupiti nešto od gotove turšije. Da li to ima više štete ili koriste? Da vam kažem nešto. Ja na pijaci imam gospođu od koje stalno kupujem paprike sa kiselim kupusom. Zašto? Zato što ja to zaista ne znam da spremim, nemam vremena. Ali od nje redovno kupujem i zahvalna sam joj. Zašto? Zato što zaista domaćinski je to uradila. Jer znam kako je to nekad izgledalo kad je moja mama to pravila. Zahvalna sam, znači. Nisam zahvalna, na primjer, evo sada nisam zahvalna kada se dodaju velike koncentracije sirčeta. Da, ali opet sam zahvalna zato što neću to jesti svaki dan. Znači, ja jesam za taj probiotik iz kiselog kupusa i od te šarene salate ili bilo kakve salate koje smo jednostavno ostavili, turšija, bilo čega, nego da imate meso i krompir u toj kombinaciji. Znači, ali ako imate navike kao što u Crnoj Gori ne mogu da počnu ili u Bosni da jedu ukoliko nema krompira i nema mesa, to više nije obrok, pogotovo kad su u pitanju muškarci, onda zaista treba da bude salata tu, da vi jednostavno, znate, mi žene znamo kad smo pogrešili, jer to se vidi na našim licima. Muškarci to ne znaju, vidi se samo po njihovim stomacima. Znači, morate da vodite računa, da napravite taj neki sklad, da jednostavno i manje ćete pojesti te hrane koje jednostavno nije potrebno toliko da jedete. Milka, imam utisak, a vi me ispravite ako grešim, da negde ste više kako bih rekao, da više zagovarate neki naš tradicionalni način ishrane nego, eto,
da tako kažem, moderni, koji nam se možda čak i nameće s obzirom na to da sve više nekih novih namirnica se nalazi na našem tržištu, da je sve više prodavnica zdravih hrana i tako dalje i tako dalje. I suplemenata i na kraju krajeva znaju gledaoci o čemu ja govorim. Pa znate kako, ako bi ja trebala da biram, šta bi uzela sa te vaše trpeze? Ja bi uzela limun, pomoranđu, nar, jabuku. Znači i krušku. To sve što vi imate, ja bi to uzela. Dobro. Ali ako bi trebalo da kažem koju namirnicu najviše volim, onda bi to bila tikva. Dobro. I drago mi da tu nema banane, jer nije naša. Bundeva, znači u svakom slučaju malo kalorije, puno vlakanja, blagodat za kožu, za naš želudac. Ma, možete da pravite masku, možete da jedete, možete napraviti pitu, možete sve živo, možete čak onako sirovu da je u nešto dodate. Ali, ja sam od onih koji jednostavno uči od drugih. Zašto? Jer ja sada kad imam trudnicu, kad mi kaže, znate, ali ja sam vegan, ili znate, ja sam vegetarijanac, ili ja ne jedem ništa što ima krvi, ja ne jedem ništa što ima oči i tako dalje, onda vi morate, ja sam ta i ta. Znači, onda vi morate da vam kažem nešto, da upoznate protivnika. Znate, lako je biti klasično u medicini. Ali, ako vi tako živite, ja to moram da ispoštujem. Mene je to naučila druga nauka, a ta druga nauka je aromaterapija. Znate, ja sam počela da srećem moju generaciju koja jednostavno izgubila 40-50, evo, i u ovom našem časopisu ona izgubila 50 kilograma, zahvaljujući receptima koji su promenili. Ona je žena volila da jede i ona je jednostavno jela, i kad je došla kod mene, ona je jednostavno rekla, aj, neću više da jedem, ja ću sada da pravim sve ono što se nas dve dogovorimo. I nastao je tako časopis Mršli zdravo. I za koliko znači, je... nisam protiv, ali da mi godinu dana. Pa dost. Mi dogovor. Ali kažem, opet 50 kilograma... Dakle, godinu dana, s tim dana zaista ja sad učim od nje. Zašto? Jer ona jede 5 puta u toku dana. Dobro. Ona svoj obrok nosi na posao i to njene koleginice sve znaju. I one su mi najbolji pacijenti, zato što im ja na primer, i oni dolaze i koriste, znači, recepte iz časopisa, i tako je nastalo, znači, Smršaj zdravo. Malo pre ste pomenuli šokiranje organizma. Da li je dobro nekada možda i šokirati organizam? Da li je možda dobro ako ne jedemo ništa, recimo, do 17 sati kada dođemo kući sa posla? Ili znate, nije dobro? Da vam kažem nešto. Ako vi, ja sam postila. Dobro. I najteže mi je bilo da postim na vodi. Ali najteže. Zašto? Zato što jednostavno, znate, ako vas svi jedu, vi gdje god dođete, sama se jede. Znate, bilo je slavite Novu godinu, pa onda, da vam kažem, unuku rođendan, pa onda zetu, pa sve tako, da vam kažem, pogotovo kad imate, hvala Bogu, porodicu koja ima troje dece i petero unučadi, i još su tu dva zeta i snaha i dva psa, onda da vam kažem oko vas samo pune trpeze. Vi jednostavno tako kalite sebe. Ali ono što je zaista problem, sve je stvar vašeg duha. Aromaterapija me je naučila da jednostavno i miris može da se stavi u službu zdravlja. Znači, ako vi čak uzmete samo cimet, pomirišete, dobro, vi ćete osvestiti svoju glad. A tek da ne kažem pomoranđu, eterično ulje, mandarine, pomoranđe, cimeta, lorbera, ruzmarin, na primjer, je fantastičan, ruža koja će vam popraviti raspoloženje. Zašto moram da jedem da bi popravila raspoloženje? Ajde da pomirišem lavandu, mandarinu, pa postaću dete i u svakom slučaju ću odgoditi glad. Dobra ideja i svakako je dobar način da odgodimo možda glad ili prosto da zanemarimo glad. Dakle, čuli smo, evo samo još jednom da ponovimo, limunada ukoliko smo zgrešili, voda obavezno, gutlji po gutlji,
posljaj, topla voda ujutru, ali i Milka, čuli smo da negde ipak se držite te naše, kako bih rekla, tradicionalne ishrane i da je poenta, odnosno da je ključ, jesti. Za sve one kojima se svidelo ono što ste nam danas u emisiji Z jutarnju kafu i pričali, molim vas samo nam recite gde vas mogu pronaći. Pa na Facebook stranici Svi na vagu. Pa se možemo onda u svakom slučaju dogovarati i upoznati. A ono što je najbitnije na našim manifestacijama zajedno sa mojim timom, koji će jednostavno doprinijeti da vi ozdravite svoju težinu, a časopis možete, ako ga ima još uvek, da ga nađete na trafikama, ali ono što je najbitnije, sledeći časopis će biti besplatan i isključivo će biti na manifestaciji. Mnogo vam hvala što ste gostovali u našoj emisiji. Poštovani gledaoci, naredni naš, odnosno moj gost, će biti Jelena Maćić, tako da se vidimo u studiju za nekih 10 minuta. Ostanite uz nas.